ćemo pokušati da damo odgovor na ono osnovno pitanje, a to je ko sam ja, ko smo mi. Jer to pitanje je bukvalno temelj, ali da bi postavili to pitanje, odnosno odgovor na to pitanje, nažalost ne zavisi od nas. Ne zavisi od nas, nego od onih narativa koji su bili prisutni u društvu u kojem smo se rodili. Dakle, i u zavisnosti od toga mi dajemo taj odgovor. Ali suštinski, ako želimo da se oslobodimo, ako želimo da se probudimo, mi moramo da sasvim iskreno damo sebi odgovor na to pitanje. Ko sam ja? Ko sam ja, zavisno od, da kažemo, početka naše civilizacije i sada u poslednjih 300 godina, kada je nauka preuzela kontrolu nad tim pitanjima, mi možemo da zapazimo da na to pitanje bukvalno svaka, ali svaka religija i civilizacija postavljala isto to pitanje. Dajući i živeći odgovor u zavisnosti sa, da kažemo, svojim narativima, oni su više ili manje uspevali da sebe ostvare u ovoj dolini plača, kao što pišu u Svetom pismu. Dakle, ko sam ja? To je misterija. Nama, modernim ljudima, od pre nekih, hajde da kažemo, 300 godina, od kada je etablirana nauka, dala je svoj narativ. Narativ u kojima su milijarde ljudi odrasle. I ja govorim o zapadnoj civilizaciji, o našoj civilizaciji, da jednostavno na tim pogrešnim osnovama mi smo napravili bukvalno pogrešne zaključke i onda imamo pogrešne odgovore. Ili što je najgore, mi uopšte ni ne postavljamo to pitanje ko sam ja. Shvatate, to je tuga civilizacije kojoj pripadamo. A sada, najbitnije za pravilan odgovor na to pitanje ko sam ja jeste odgovor na 6 osnovnih pitanja o životu i okruženju koje imamo danas. Prvo pitanje bi bilo koje je poreklo života? Drugo pitanje je koje je poreklo ljudskog života? Treće pitanje je koji je naš odnos prema telu, prema našem telu? Onda četvrto pitanje, koji je naš odnos prema svemu izvan našeg tela? Onda, koji je naš odnos prema prošlosti, prema istoriji i koji je naš odnos prema prirodi? Shvata, tih 6 odgovora bukvalno zavisi, od tih odgovora zavisi u stvari naš odgovor na to ultimativno pitanje ko sam ja? Što je početak? Početak buđenja i početak jednog slobodnog življenja. Dakle, ko sam ja? Ajde da vidimo šta nam je nauka servirala za ovih proteklih ne 300 nego 150 godina. Šta je ona pokušala da odgovori umesto nas? I zbog čega mi danas imamo takav jedan otuđen život i zbog čega mi danas ne vidimo čoveka? Zato što ne vidimo sebe, ali ajde da vidimo koji su to pogrešni odgovori nauke. I evo, da budem malo, kako bih rekao, konkretniji, zamislite sada piramidu, ali zamislite je obrnutu piramidu. Počnite da u svojoj mentalnoj, da kažemo, projekciji imate to, obrnutu piramidu. I ajde sad ova pitanja da stavimo od dna ka vrhu. Da vidimo koji su naši odgovori, odnosno da vidimo šta je pogrešno u onome što su nas učili. Znači, prvo pitanje, koje je poreklo života? Nauka, ova zastarela nauka, ova nauka koju neće nikako da revidiraju, ta nauka svedoči da je poreklo života igra slučaja. Drugo pitanje, koje je poreklo ljudskog života? Nauka daje jednoglasan odgovor. I to je slučajno. Proizvod evolucije, slepog toka, da kažemo, razvoja. Treće pitanje, onda,
u skladu sa te dve greške dolazimo do treće greške, a to je koji je naš odnos prema našem telu. Šta je naše telo? Da li smo mi odvojeni od tog tela, jer imamo i pogrešne religijske projekcije, duša, telo, zagrobni život, trpeza crva, ali imamo i naučne, da kažemo, tendencije pogrešne, gde se shvata da mi ipak smo na neki način odvojeni od tela i da smo u nemogućnosti da ostavimo kontakt sa svojim telom u kontekstu samoisceljivanja i u kontekstu pravilne kontrole tog tela. Shvatate, ne kontrole čula, ne asketske kontrole, nego elementarne kontrole. Shvatate? To smo u nemogućnosti ako ga doživimo separatno od nas samih. Dakle, ko smo mi? Četvrto pitanje, odnosno četvrti pogrešni odgovor, jeste koji je naš odnos izvan našeg tela, znači sa drugim ljudima i sa prirodom. Mi doživljamo da smo odvojeni i od drugih ljudi i od prirode. I to je upravo greška. Greška na koju je još, ja mislim, starojevrejska misao dala odgovor kad kaže en sof, dakle sve je jedno, svi smo jedno. Razumete? To je molitva Hristova u Jovan 17, da svi budemo jedno, ali to jedno nije apstrahovano i nije nešto što se tiče nekog ekumenskog dijaloga, nego je jedno što se tiče same prirode našeg bistvovanja. I na to možete dobiti odgovor ukoliko date odgovor na ono elementarno pitanje ko sam ja. Sljedeći pogrešan odgovor je koji je naš odnos prema prošlosti. Pravo da vam kažem, dragi moji, živimo u toj civilizaciji gde je sve određeno, gde je naša moderna takozvana civilizacija uslovljena od sumerijske civilizacije od 5.500 godina pa na ovamo i da je to u suštini sve što je čovek, homo sapiens, napredni primat, imao da da na ovoj istorijskoj sceni. I to je bukvalno laž. Jer, verovali ili ne, istorija nije, kako bih rekao, nije linearna, pravolinijska, od juče do sutra, jel? Ne, nego je upravo ciklična, ponavljajuća. I danas nauka je dokazala da pre 5.500 godina, pre, dakle, ledenog doba, je postojala jedna napredna civilizacija, kao što smo mi danas napredna civilizacija, mislim, u odnosu na luk i strelu. U tom kontekstu smo napredna civilizacija, u tom. Ali isto tako je postojala još jedna ista ovakva napredna civilizacija i arheolozi i naučnici tek sada otkrivaju to. Ali poenta je u našem pristupu. Nemojte zaboraviti da je sam Hegel govorio o metafizici istorije ili ako pogledamo metaistoriju, pogotovo u našem narodu, to može da se ovaploti. Ta metaistorija. Ali uglavnom ciklični kurs jeste onaj kvalitet koji bukvalno nas rasazdava kada pogledamo istoriju i kada pogledamo da je to nešto iz čega treba da učimo nešto, a ne nešto što je zauvek prošlo u tom linearnom, kako se zove, prolasku. Ne, doba nije linearno, istorija nije linearna, već je ciklična, ponavljajuća. A zato Latini kažu historia est magistra vitae. Razumete? To znači da nešto što se tada dogodilo će se dogoditi ponovo. Ti zaključci su ciklični. Ti zaključci nas obogaćuju. Nas danas sa pogledom na ono juče, ali na ono linearno juče. Ako me razumete, dragi moji. I sada dolazimo do šestog pogrešnog, da kažemo, odgovora, a to je koji je naš odnos prema prirodi. Dragi moji, više nego jasno je, pogotovo danas u doba koronavirusa, virus je, odmah da vam kažem, neživo stvorenje. Dakle, neživa tvar koja uništava sve živo. On sam je neživ. To je jedini organizam koji je neživ. Shvatate? I na taj način to je odgovor po sebi kakav odnos imamo prema prirodi, jer danas u strahu od karantina, u strahu od ovoga ili onoga, homo sapiens se povukao. I
tom momentu kada smo se mi povukli, evo labudovi se vraćaju, evo dabrovi se vraćaju. Shvatate, priroda ponovo počinje da živi. Zar to nije jedna lekcija koju imamo da naučimo? Razumete? Pre svega moramo da znamo da o prirodi mi imamo pogrešne osnove. O pogrešne osnove. I sad da krenemo rekli smo od 1 do 6, sad krenemo od 6 do 1. Znači, prva pogrešna osnova se dogodila 1859. godine, kada je Charles Darwin objavio svoju knjigu o poreklu vrsta. Razumete? Ili postanku vrsta, zavisi od prevoda. Shvatate? Gde je on oslikao prirodu kao takmičarsku. Kao najjači opstaju. Razumete, i to, hteli, ne hteli, mi smo projektovali na homo sapiensa. A u kom kontekstu? Evo, pogledajte nacizam. Nacizam je upravo to. Na filozofiji Friedricha Nietzschea i biološkim dostignućima Charlesa Darwina, nacizam se pojavio u svojoj želji da ostanu i da pobede najjači. Arijevci, jel? Ibermanš, što bi rekli Nemci. Mi znamo već 1945. kakav je kraj tog početka. Ali taj početak nije samo 33. nego je i 14. Shvatate? Tako da jednostavno krvoprolića, rat je kulminirao u današnjem modernom kapitalizmu, gde je isto tako bespoštedna borba. Ali mimo te šire slike, vratimo se na našu malu sliku, a ona je poredbena. Shvatate, vi danas merite svoju uspešnost ne u odnosu na vlastito ispunjenje, nego u odnosu na vaše komšiju. Shvatate grešku, jer vi više nemate potrebu za smislom, nego imate golu ambiciju. Ambiciju da budete neko drugi i na taj način vršite izdaju vlastitog bistva, a toga čak niste ni svesni. Jer niste odgovorili na ono početno pitanje, a ono je ko sam ja. 5. Koji je naš odnos prema prošlosti? To smo rekli. Znači, mi je sagledavamo linearno i sagledavamo nešto što je počelo od sumerijske civilizacije pa na ovamo. I to je laž. Laž koja je bukvalno prava nauka koja se, nažalost, krije danas i ne obznanjuje se u udžbenicima, nego se naša deca i dalje uče lošom naukom. Ne mogu reći komunističkom, ne komunističkom, nego jednostavno lošom, zastarelom. Shvatate, Darwin, Charles, iz 19. veka, druga polovina, je, oprostite, zastareo. Da, teorija evolucije, ne. Možda važi za stvorenja, ali ne i za čoveka. Shvatate, ne i za čoveka. To se vidi po mreži neurona koju imamo u mozgu i koliko nas to deli od najbližeg, ajde da kažemo, srodnika, naprednog, odnosno primata, majmuna. Shvatate, sasvim je drugačija konfiguracija i onda ovaj prst, palac i kažiprst, da su toliko uneli promenu u jednostavno istoriji naprednog čoveka, to je jednostavno nešto što mi nismo mogli da dobijemo, jer ova dva prsta nisu početak, nego sredina i kraj našeg bivstvovanja. Razumete? Tako da to je loše po sebi, što je zastarelo. I danas ljudi se kunu kako su, Bog zna kako, moderni, ako su teorija evolucije, ako su zastupnici toga, u stvari to je laž, to je zastarelo. To je zastarelo, dragi moji, to je zastarelo. Ovo o čemu vam pričam jeste najnovije. Pričam o čoveku. Pa danas, hvala Bogu, za razliku od tad, Charlesa Darwina, koji kada je gledao svog pradedu ili gorilu, je imao nekih dvojbi, možda su bili slični ili šta znam, ali danas imamo DNK zapis, dragi moji. I genetičari vrlo dobro znaju da čovek nije nus efekt teorije evolucije, da njegov pradeda nije majmun. Da me razumete? I da mi nismo slučajno ovde. I to je epohalno.
I zašto se to krije od naše dece? To je pitanje za neki drugi video. Vratimo se sada četvrtom pitanju, a to je kakav je naš odnos prema svemu izvan našeg tela. Shvatate? Da li mi to shvatamo kao poligon? Da li mi to shvatamo kao jednu konkurenciju? Ili to razumemo kao naše? Kao jednostavno naše putovanje i naši znakovi kraj puta koji nas upućuju, ne bi li se mi razvili, ne bi li se mi ostvarili. Shvatate, to nije slučajno. Tu možemo nešto da vidimo, ako gledamo. I zato i u Starom Zavetu, ali popularno od Novog Zaveta, kaže ko ima oči da vidi, neka vidi, ko ima uši da čuje, neka čuje. A u Starom Zavetu kaže oči imaju i ne vide, uši imaju i ne čuju. Isaija 6. Shvatate? Znači ima i tu jednog napretka. Ali zašto mi dan danas gledamo u tu prirodu i ne vidimo je? Ne vidimo je, nego je uzimamo zdravo za gotovo. I to je greška po sebi. Onda idemo na broj 3. Koji je naš odnos prema našem telu? Našem telu, dragi moji, našem telu. Kako ga mi doživljavamo? Shvatate, neki ga doživljavaju kao tamnicu duše, ali to je pogrešno. Postoji duša i telo. Postoji ličnost. Ličnost koja je od duše i od tela. Jedno. Nefeš. Jedno. Shvatate me? Ali dobro, nećemo da ulazimo sad u te teološke diskurse. Vratimo se sad uopšte našem telu. Vratimo se medicini. Danas imate kardiologe, nefrologe, ove, one. Ali to je pogrešno jer niko ne gleda celinu. Mi smo celina. Ali kako da gledamo celinu ako mi ne doživljamo ništa van našeg tela kao celinu? Ako mi ne doživljamo prirodu kao celinu, ništa nije celina. I onda normalno da tako separatno prilazimo i telu i to normalno ima nekih uspeha. Shvatate, kao recimo što ima kloniranje nekih uspeha i kao što ima DNK rasuđivanje nekih uspeha, ali se zaboravlja da tu sobo vrlo malo od celog kruga, vrlo malo od celog. Razumete? I umjesto da priznamo da ne znamo, mi se uzdamo u ovo malo što znamo, praveći od tog malog celokupno znanje, što je greška po sebi. Dakle, dragi moji, naše telo je odvojeno od nas i mi ga doživljamo kao nešto što je separatno. Shvatate? Nešto što prolazi, nešto što uzima danak, nešto što nismo mi. I tu je greška. I tu je greška. Shvatate, ali ne naša greška, nego greška i moderne medicine, koja ne gleda cijelog čovjeka, nego gleda srce, bubrege, jetru, ne želi da vidi celinu. Zato što ne veruju širu sliku. O tome se radi. Jer smo mi ipak samo napredni primati. Homo sapiens. Jel? 2. Koje je poreklo ljudskog života? Koje je poreklo, dragi moji? Jer smo mi zaista slučaj? Ili, ne znam, nastavak majmuna. Iako to doživimo sebe kao takve, mi onda nije ni čudo što ostvarujemo takve korake sledeće. Ali jednostavno to nije tako. Kažem, DNK je dokaz. Naš DNK zapis pokazuje da mi nismo kao drugi kao druge biće na ovoj planeti. Mi nismo. Možda evolucija za njih važi, ali ne i za nas. Jer za nas imamo DNK zapis. Shvatate, to je kao lična karta. Razumete? I možda sam ja sad popio toliko, pa ne mogu da se ni setim gde sam, ni šta sam, ali imam ličnu kartu i na toj ličnoj karti piše, tako i čovjek danas može da misli. Može da misli. Da smo mi od pre 5.500 godina od sumerijske civilizacije do danas nekako se etablirali. Možda, ne kažem, možda neko misli. Možda neko misli da smo mi poreklom od majmuna. Možda neko je to i misli. Ali ne može da misli drugačije nego što je zapisano. Što bi rekao naš narod. Ako koza laže, rog ne laže.
Taj rok, dragi moji, jeste DNK zapis, izvolite i vidite, ko što piše u Svetom pismu. Erhu ke ide. Erhu ke ide. Svatate? I broj 1. Koje je poreklo života? Smo mi slučajno ovde? Jesmo mi šta? Igra slučaja ili igra ljubavi? Dragi moji, igra slučaja ili igra ljubavi? Odgovoriš na to pitanje, mi imamo civilizaciju danas ili civilizaciju koju možete vidjeti na Svetoj gori Atonskoj. Shvatate? Gde čovjek živi u zahvalnosti i gleda prirodu iz perspektive 150. psalma, sve što diše neka hvali Gospoda. I on ostvaruje sebe u toj zahvali. I on napreduje i napreduje i napreduje do u meru Hristovog rasta. A to možete, dragi moji, i vi. I u sledećem videu ja ću vam objasniti pravila i tehnike molitve jezikom 21. veka, pozivajući se na autoritete 14. veka, 9. veka, 7. veka, 1. veka Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista. To možete i vi. Šta više, to ste vi i zaslužili. Dragi moji, pratite ovaj kanal, lajkujte video i Bog vas blagoslovi.